Osvojili ste prvo mesto. Prvo mesto. Recite nam šta ste vi pripremali i da li ste očekivali nagradu? Ja iskreno rečeno nisam uopšte nadala, niti sam očekivala nagradu, ali sam se trudila maksimalno. Između spremala sam jelo od sarmica od jagnjećih džigerica. To je donelo moju nagradu. I onda kolači. Dakle, bilo je više jela, ali sarmice od jagnjeće džigerice. Džigerice, da. Što je tu jako važno, recimo, da se ona napravi dobro? Najvažnije je da se stavlja začin prirodni, bez suvih začina. Tu idu i crevca, pirilač, dobra zaprška i to. Da ne bude oporo, je li tako? Da ne bude premasno, da ne bude prejako, da. Tako. Čestitam. Hvala.